Sljedeće pitanje i poslednje u ovom nizu je od Radmile iz Leskovca. Kaže, da li bi volala da imaš ćerku? Mnogo bi volala da imam ćerku. Da? Da, mnogo bi volala da imam ćerku. Da sam ostala sa Mustafom, sigurno bi imala, mislim, sigurno bi imala treće dete. Pošto sam ja treće dete. I onda sam majku... Maštala si o tom broju tri, da tako kažem. Tri bilo, da. Ali evo imam dva zdrava sina, hvala Bogu. Treća ćerka, ovako sam je nazvala, ja i Mina. Ako se desi u jednom trenutku, bilo bi super. Ja sam žena koja voli... Decu. Koja voli decu. Čak ne bi imala problem da u budućnosti usvojim dete. To mi je čak jedan od planova, eto. Stvarno? Plan ti je da usvojiš dete? Da, u jednom trenutku, da. Jel bi možda to učinila uskoro ili... Pa ne, uskoro. To neki plan o kom nešto što planiraš? Ne, uskoro, ali bi volela. Ne bi imala ništa protiv toga. To mi se jako dopada. Ne zato što je to trend u svetu, nego zato što bi volela da nekog usrećim. I da to bude devojčica? Ako bi bila devojčica, bilo bi super.